Pirotski kratist Uroš Mjalković u svoju zlatnu medalju u borbama do 84 kg na 45. trofeju Beograda, koji je minulog vikenda održan u dvorani Ranko Žeravicu u našoj prestonici. To je jedan od najstarijih i najjačih turnira u karate u regionu, na kome je ove godine učestvovalo više od hiljadu takmičara iz osam evropskih zemalja. Devetu zastopnu pobedu u sezoni futboleri Pirotskog radničkog zabeležili su na gostovanju u Prahovu, gde su pregazili Dunav sa 6-1. Golove za naš tim postigli su Stojanović 2, Janković iz penala, Stojanov, Petrovi i Nemanja Mančić. Beli u desetom kolu dočekuju timok iz Zaječara. Na startu novog prvenstva drugi lige, košarkaši Pirota savladali su u Beogradu ekipu Žitko-Basketa sa 80-71. Najbolji i najefikasniji u našem timu bio je Filipović sa 21 poenom. Vukićević je postigao 15, a Stanković 14 poena. U reketima je dominirao Stepanović, uz 8 poena imao je i 11 skokova. U komšijskom derbiju koji je odigran u okviru devetog kola zone istog jedinstva i u pirotu savladalo futbalski klub Rajko Mitić iz Bele Palanke sa 2-0 golovima Ivkovića i Kostića. U narednom kolu jedinstvo igra u negotinu sa ekipom Hajduk Veljka. Futbalerke Radničkog opravdali su lugu favorita na gostovanju u Knjaževcu i petom uzastopnom pobedom, ovoga puta rezultatom 4-0, sačuvale prvo mesto u drugoj ligi Jug. Golove za naš tim postigle su Lara Ivanov, Bojana Pejičić i Andrijana Pejičić 2. Na startu prvenstva drugi ligi isto grupa B, homladinski rukometni klub Piroti u Halikej poražen od ekipe Vukovi 22 iz Leskovca sa 44-36. Članovi judo kluba IPO 010 osvojili su devet medalja na turniru Kup župe u Aleksandrovcu. Mija Nikolić, Luka Golubović i Kostadin Kostić osvojili su zlatne. Sara Rakić i Nikola Kostić srebrne, a Milica Sandić, Lazar Potić, Nikola Đurov i Ognjen Petrović bronzane medalje.